Ja sam u Padini ovog jutra propovedao iz knjige proroka Danila, 4. glava, prva 3 stiha, a danas ću nastaviti kod vas u Kovačici, nastavit ćemo od 4. stiha i pročitat ćemo od 4. do 17. stiha, pa ćemo se doticati stih, po neki stih u propovedu. Dakle, knjiga proroka Danila, 4. glava, od 4. do 17. stiha, pročitat ćemo Božu reč. Ja Nabukodonozor bijak miran u kući svojoj i cvatijak u dvoru svom. Usnih san koji me uplaši i misli na postelji mojoj i utvare glave moje uznemiriše. I zapovedi da se dovedu predame svi mudraci babilonski da mi kažu šta san znači. Tada dođoše vračari, zvezdari, haldeji, gadari i pripovedih im san, ali mi ne mogoše kazati šta znači. Najposle dođe predame Danilo, koji se zove Baltazar po imenu Boga moje, i u kome je duh sveti Bogova, i pripovedih mu san. Baltazare, poglavare, vračarima, znam da je duh sveti Bogova u tebi i nikakva tajna nije ti teška. Kaži san moj što sam snio i šta znači. A utvara glave moje na postelji mojoj beše. Vidim, gled, drvo u sred zemlje i visina mu velika. Drvo beše veliko i jako i visina mu dosezaše do neba i viđaše se sve do kraja zemlje. Lišće mu beše lepo i rod obilat i na njemu bejaše hrane svemu. Zver je poljsko odmaraše u hladu njegovom i na granama njegovim stanovaku ptice nebeske i od njega se hranjaše svako telo. Videh utvarama glave svoje na postelji svojoj i gle, stražar i svetac siđe sa neba. Povika jako i reče ovako, posecite drvo, okrašite mu granu, pokidajte mu lišće i razmetnite mu rod, neka pobegnu zveri ispod njega i ptice sa grana njegove. Ali palj sa žilama ostavite mu u zemlji, u okovima gvozdenim i mjedenim u travi poljskoj, neka ga kvasi rosa nebeska i dio da mu je sa zverijem od trave zemaljske. Srce čoveče neka mu se promeni i srce životinsko neka mu se da i 7 vremena neka prođe preko njega. To su sve odredili stražari i izrekli sveti da bi poznali živi, da višnji vlada carstvom ljudskim i daje ga kome hoće i postavlja nad njim najnižega između ljudi. Gospode, hvala ti za tvoju reč. Hvala ti, Gospode, za to što je u nas uvek sveža, što nam ona uvek govori nešto novo, što nas ona blagosilja, hrani, što nas ona jača, što nas ona ukorava, Gospode. I molimo te, Nebeski Oče, da i danas možeš ovdje u Kovačici sve da nas blagosloviš, da budeš uz nas i da nam progovoriš kroz tvoju svetu reč. Hvalimo ti, slavimo za sve, u imenu Isusa Hrista. Amin. U ovoj 4. glavi vidimo u ovom prvom delu glave vidimo kako je došlo i kako je sve teklo do Nabukodonozorovog neverovatnog obraćenja. Vidimo na koji način je Gospod, šta je sve Gospod preduzeo i šta je Gospod sve uradio dok na kraju nije presvedočio, dok na kraju nije ponizio, presvedočio i sebi spasio i obratio ovog okolog cara Nabukodonozora. I žao mi je što danas nećemo moći da prođemo i konkretno Nabukodonozorovo obraćenje, ali proći ćemo ovaj deo koji smo pročitali, ove stihove koji su došli pre. Ono što kroz celu knjigu proroka Danila učimo i misao koja se stalno iznova provlači
kroz svaku glavu, ovih prvih šest glava koje govore o prošlosti i onda onih drugih šest glava koje govore o budućnosti, jedna te ista misao koja prolazi stalno jeste Gospod vlada. Iz glave u glavu Bože rečno sluči da je Gospod vlada. Bog car je. Višnji vlada, a ne car, ne bilo koji drugi čovjek. I to je ono što od prve glave Gospod uči i na Nabukodonozora. Da, Bog vlada, a ne na Nabukodonozora. Ali to je teška lekcija bila koju je teško na Nabukodonozor na kraju posle mnogo muke i posle mnogih Božih udaraca konačno prihvatio, shvatio i vidimo da slavi Boga kada se pokajao za to što je mislio da je on u stvari glavno. Nabukodonozor, znate, on je najveći car najvećeg carstva u istoriji, možemo tako da kažemo. Bio je neverovatno mudar čovjek. On nije bio samo običan car, on je bio i arhitekta. On je bio sposoban, talentovan, bio je graditelj. On je napravio projektovo ogromne, prelepe viseće vrtove u Babilonu, mnoge građevine. On je bio zaista, Boga je blagoslovio sa mudrošću, Boga je blagoslovio sa bogatstvom, sa silom, sa moći. I kada proučavamo onaj zlatni, onaj kip koji je sanio u prvom snu, on je bio ta glava zlatna. To najbogatije, to najveće carstvo i svako sljedeće carstvo ide sve loši materijali. Srebro, prsi i mišice, mjed, stomak, kolena od gvožđa i na kraju stopala nešto od gvožđa, a nešto od zemlje. Znači sve lošije i lošije. Ali ono što Nabukodonozor nikako da shvati, i lekcija koju nikako da nauči do kraja ove četvrte glave gdje je konačno shvatio, jeste da višnji vlada. To što je on pametan, to što je on sposoban, to što je on bogat, to što je on siman, ništa od toga ne bi bilo moguće i ništa od toga ne bi imao da mu nije dao Gospod. Sve je od Boga. I samim tim i njegova vlast. I to je ono što glavni stih, centralni stih, koji je ovaj zadnji kojeg smo pročitali. Drugi deo kaže da višnji vlada, gdje je, nije daleko tamo na nebu, u kosmosu, visi vasioni, a mi ovdje, koji je, ko bude jači, taj je pobedio, tako? Ne. Višnji vlada carstvom ljudskim, kazite vi ovo, i kaže, i daj ga kome hoće, i postavlja nad njim najnižega između ljudi. Gospod vlada ovdje, na zemlji. Ovdje na zemlji, kada govorimo o našim životima, kada govorimo o vlastima pod kojima živimo, niko ne može da dođe na vlast, da Gospod ne dozvoli da dođe na vlast. Iako nekada imate, ne znači to da je svaka vlast Bogu ugodna, apsolutno da ne, ali iako nije svaka vlast po Božoj volji, Gospod je taj koji dozvoljava i vlastima da budu na vlasti i carevima da caruju i Gospod je taj koji je Nabukodonozora postavio tu gdje on jeste. I po drugi put, ovo je drugi san koji Nabukodonozor sanja, ponovo upozorenje okolom cara. Kaže, najposle dođe predame Danilo koji se zove Baltazar po imenu Boga mojega, u kome je duh sveti bogova i pripovedih mu san Baltazare poglavare vračarima, znam da je duh sveti bogova u tebi i nikakva tajna nije ti teška. Kaži san što sam snio i šta znači. Prethodni put kada je sanjao san Nabukodonozor, umjesto odmah da pozove Božeg čovjeka, umjesto odmah da pozove Danila, on zove vračare, gatare, kaldeje. Ja sam njih nazvao, malo komično, ja sam sve njih nazvao stručni štab. Oni su oni imao jedan stručni štab u Babilonu koji se pojavljivo kad god ima neki problem. I stvarno kad gledate kroz ovu knjigu, svi na gomili samo uveću kad god se nešto dešava,
I svaki put niko nema pojma ništa. Razumijete? Znači, oni se pojavljuju da kažu, pa eto, ne znamo, care, stvarno, baš, hvala što si zvao, mi smo tu što god ti treba, mi sve znamo, mi smo najjuče. Oni su bili najmudri ljudi, profesori, i među njima i vračari, i satanisti, i šta ti ja znam. Svi su oni napravili jedno društvo, jedan tim koji ne zna ništa. Mnogi. I tek onda kada oni potvrde po ko zna koji put da pojma nemaju o čemu pričaju i da nemaju pojma kako da protumače, ovaj san, tek onda car se seti, au da, Boži čovjek, Danilo. Danilo mu je prošli put ne samo protumačio san, car je zaboravio i šta je sanio. I Danilo mu je rekao i šta je sanio, sanio si i takav i takav i takav. I onda mu je rekao, i šta taj san znači? I opet ovaj zove, ovaj stručnjak, umjesto odmah da pozove Božeg čovjeka. Tako nekada i mi ljudi, kada imamo neke svoje probleme, duhovne prirode, duševne prirode, kako god hoćete, često, nažalost, tražimo savjete, tražimo pomoć, tražimo podršku sa svih strana i tek na kraju kada sva vrata budu zatvorena i kada niko ne može da nam pomogne jer su problemi najčešće zapravo duhovne prirode, tek onda se sjetimo, Gospod, mogu bi Gospoda biti, mogu bi da odem kod pastora da mi kaže šta je Božja volja, mogu bi da tražim savjet nekog duhovnog brata. Često, nažalost, na kraju. A ne moram da, možemo odmah prvo da idemo kod Gospoda. Moj deda je često govorio, jadni smo mi, samo nam je Gospod ostao. Kada dođe neki problem pa ljudi kažu, pa ne znamo sad, samo možemo na Gospoda da se osladimo. On kaže, jadni smo mi, samo nam je Gospod ostao. Nije to samo, naravno, to je sve što nam treba. Gospodu imamo sve. I ovaj san je bio posljednje upozorenje okolom cara. A utvara glave moje na postelji mojoj beše, vide, gled drvo u sred zemlje i visina mu beše velika. Drvo beše veliko i jako, visina mu dosedaše do neba i viđaše se do kraja sve zemlje. To veliko i visoko drvo, to je bio na Nabuhodonosor. On i njegovo carstvo su se do kraja zemlje se čulo, svi su znali za. On je bio najveće drvo, znači najsilniji, najveći, nije bilo sile koja je mogla da se meri sa silom Nabukodonozora, sa njegovom vojskom, sa svim što je on imao. I kaže, lišće mu beše lepo i rod obilat i na njemu beše hrane svemu i zverje poljsko odmaraše se u hladu njegovom i na granama njegovim stanovahu ptice nebeske i od njega se hraneše svako temu. Nabukodonozor je bio toliko moćan da je on mnogi štitio. Mnogi su dolazili da traže njegovu zaštitu, njegovu podršku. To je taj hlad od drveta. Mnogi su njemu pronalazili sigurnost, ali i on je također pokazivao svoju moć, jer su mnogi zavisili od njegovog bogatstva. I kaže, vide u utvarama glade svoje na postelji svoju i gled, stražari sveta ciđe s neba. I povika jako i reče ovako, posecite drvo, okršite mu grane, pokidajte mu lišće, razmetnite mu rod i neka pobegnu zveri ispod njega i ptice sa grana njegove. I koliko god da je to drvo bilo najveće, najmoćnije, koliko god je njegova sila bila najstrašnija, kada Gospod kaže, to drvo posecite. To drvo ima da pada. I tu nema sile koja može da stane na put našeg Gospoda Isusa Hrista. Kada Gospod kaže gotovo je, to drvo pada, to drvo ima da pada. Nema toga, nema te osobe, nema te sile, duhovne ili fizičke, koja može da stane ispred našeg Gospoda i da mu kaže šta radiš. Nema tog čovjeka koji Bogu može nešto da zabrani, da ne dozvoli. Kad Bog kaže, to drvo se seče, to drvo se seče, da Nabukodonozor će pasti. Mnogi su uljuljkali sebe u
lepe kuće i dvorčeve, napunili bankovne račune, uživaju u odmorima, uživaju u ovome, sve je to lepo, sve je to super. Ali mnogo su to učinili da bi svoju savest nekako uljutkali i da bi sebe ubedili kako mogu da žive bez Boga. Vidiš kako mi je dobro, vidiš kako je sve to super. Tako i Nabuhodonozor, on se uljutkao u dobrobiti ovoga sveta koje mu je opet Gospod dao i zaboravlja i ne priznaje da Bog vlada, nego kaže ja vladam. Ja sam to stekao sa svojih 10 prstiju, ja sam se trudio, ja sam zaradio, ja sam skupio, ja sam stekao. To je to tako danas priča ovaj svijet. Ja. I onda Gospod samo, op, saseče. I šta ću sad? Što je čovjek imućniji, bogatiji i visočiji u svojim očima i očima ljudi, to je veći lom kada padne. Ovo drvo je strašno tresnulo zemlju, jer materijalna bogatstva su jako nesigurna i veoma se lako ostaje bez njih. Kako počinje ova glava? Kaže, ja Nabukodonozor, 4. stih. Ja Nabukodonozor bijah miran u kući svoje. Lepota, raskoš, kaže. I cvetah u dvoru svome. Izašao je na terasu i gledao prelepi vabi. Prelepom cveću i drveću, u raskošu, u fontanama, u bogatstvu, u lepoti. Kaže, ja bih miran, a već, pazite, već sreći stih, 5. stih, pusnik sam koji me uplaši. E, to vam je mir bez Gospoda. To vam je mir i cvetanje koje ovaj svet nudi bez Gospoda. Šta će mi takav mir kada u svakom trenutku mogu da završim svoj život i da odem u večni oganj, da odem u večnu propast? To nije nikakav mir. Za taj mir se jako lako gubi. To nije nikakav mir. Ali panj sa žilama ostavite mu u zemlji, u okovima, gvozdanim i medenim, u travi poljskoj, neka ga kvasi rosa nebeska i dio da mu je sa zverim u trave zemaljske. Srce čoveče neka mu se promeni. I srce životinsko neka mu se da, i 7 vremena neka prođe preko njega. Nabukodonozor nije htio sam da se ponizi pred Bogom. Nabukodonozor nije htio sam da lepo prizna da je Bog taj koji vlada. Nego uporno misli za sebe kako je on bitavnik, kako je on moćan i kako je on snažan. Teško onome koji nije spreman sam da se ponizi pred Gospodom, nego koga Gospod treba sam na silu da ponizi, jer takvog ne čeka ništa bolja situacija nego što je sačekala Nabukodonozor. To su odredili stražari i izrekli sveti da bi poznali živi da višnji vlada carstvom ljudskim i daje ga komu hoće i postavlja nad njim najnižega između ljudi. To su odredili stražari i izrekli sveti. Ja verujem da je ovdje, da se ovo odnosi na troje jedinog Boga. Na 3 osobe našeg Gospoda. Troje jedinog Boga koji je izrekao ovaj sud. I Božja riječ nam objašnjava i zašto. Kaže, ovaj sud je troje jedini Bog izrekao da bi poznali živi, da višnji vlada carstvom ljudskim i daje ga kome hoće. Ove stihove bi trebali i oni koji su u vlasti i oni koji su u opoziciji uvek da čitaju i da se stalno podsjećaju. Višnji vlada carstvom ljudskim. Višnji je na vlasti, višnji je i u opoziciji, višnji je svuda. Ništa ne može da se desi. Ništa ne može da se dogodi. Dok Gospod ne dozvoli. Mnogi se žale na vlasti, žale se na vlasti u Srbiji. I svuda se naravno ljudi žale na vlasti. Ja kažem, kako smo narod? Koliko pravih hrišćana imamo u našoj zemlji? Koliko se dece dnevno ubije abortusima? Kakve se katastrofe dešavaju? To su hiljade i hiljade svake godine. Dobro je da mudžahedini ne vladaju Srbijom. To je ono što bi trebalo po zasluzi. Sve ispod toga je odlično. Bog nam je zaista milosti. Višnji vlada. Gospod Isus Hrist
je vlast nad svakom vlašću. I svi oni koji mu ostanu neprijatelji, i svi oni koji se ne ponize pred njim, on će ih poniziti. Zbog toga svako koleno na kraju, milom ili silom, ima da se savije pred vladarom zemlje. Svi će se na kraju pokloniti onome koji vlada, Gospodu nad vojskama. Jezekiel 33:11 kaže, reci im, tako bio ja živ, govori Gospod, Gospod, nije mi milo da umre bezbožnik, nego da se vrati bezbožnik sa svoga puta i bude živ. Vratite se sa zlih putova svojih, jer zašto da mrete dome Izraela? Danas, ako već nismo, ako još uvijek nismo sigurni, danas trebamo da slomimo svoj ponos, da priznamo Gospodu svaki svoj greh, da se ponizimo pred njim i da ga sledimo kao svog spasitelja. Onaj koji se sa Hristom nije sreo kao sa svojim spasiteljem, sigurno će se sresti kao sa svojim sudom. I Danilo dolazi i tumači posljednje upozorenje ovom okolom caru. Car mu govori šta je sanio i kaže, taj san snih ja car da lukodu dozor, a ti Baltazare kaže šta san znači, jer ni jedan mudrac u carstvu mom ne može da mi kaže šta znači, a ti možeš jer je u tebi duh svetih Boga. 18. stih. Nabukodonozor već sad ovdje polako kreće da mekša. Hteo ne hteo, milom ili silom priznaje prvo da je Danilo jedini koji može stvarno da mu pomogne. Danilo u kome je Boži duh. Danilo je bio 10 puta, već saznamo to u samom početku, u prvoj glavi, Danilo je bio 10 puta bolji od svih u carstvu. Bog ih je sve blagoslovio, Sedraka, Misaka, Abednego i Danila, Bog je blagoslovio i kaže da su u svemu bili 10 puta bolji od svih ostalih. I kada je car rekao sam, piše da Danilo ostaje sat vremena u čudu. Kaže, tada Danilo koji se zvaše Baltazar, ostao u čudu za jedan sat i misli ga uznemirava. Ovo je san koji govori o Božjem gnevu i osudi koja čeka nepokajanog cara na Nabukodonozora. A Danilo ne shvata to onako. Boga shvata ozbiljno i nije mu lako što ovo čuje. I primetimo Danilo ponizni stav kojeg on ima. Kaže, a car progovori i reče, Baltazare, san značenje da te ne uznemiruje. A Baltazar odgovori i reče, gospodaru moj, san da bude tvojim nenavidnicima, a značenje njegovo neprijateljima tvojim. Ovakav stav ljubavi prema neprijatelju Božja može da ima samo Božji čovjek. Onog koji mu je stvarao neprilike, onog koji je bacio Sedraka, Misaka i Abednego u ognjenu peć, onoga koji je ružio njegovog Boga, Danilo pun ljubavi, veoma uznemiren, on se uopšte ne raduje osudi koja čeka na Nabukodonozor. Ja bih možda na Nabukodonozoru rekao, sad ću da ti kažem, tako ti i treba, sad ću da vidim šta te čeka. U što mi je bilo? Ja bih možda tako rekao. Danilo kaže, ne prijateljima tvojim neka bude značenje ovog sna. On je uznemiren, njemu je žao zbog toga što Nabukodonozor ide teži put. Ako smo zaista sa Hristom, Hrist će onda potpuno promeniti naše srce. Dete Božje se ne raduje tuđim poteškoćama i tuđim nevoljama. Dete Bože se ne raduje kada drugi strada, pa sve i da 100% smo sigurni da je zasluženo to strada. Čak i kada dolazi sud na neku osobu i kazna za grehe, mi se ne radujemo zbog toga jer mi znamo da bez Isusa Hrista mi nismo ništa bolji od bilo kog bezbožnika. Ako se od nas oduzme Spasitelj, Gospod Isus Hrist, šta ostaje? Ništa. Ostaje onaj stari čovjek, grešna priroda. Mi nismo Božja deca zato što smo mi bili bolji.
Mi nismo Božja deca zato što smo mi bili verniji. Mi nismo Božja deca zato što smo mi bili osjetljiviji prema Evanđelju. Mi smo Božja deca zato što nas je Bog po svojoj milosti dotakao i spasio, a njegovo spasenje od početka do kraja je samo njegova zasluga. I zbog toga mi nemamo prostora da budemo ponositi. Mi nemamo prostora da se okolo uzdignemo iznad bilo koga, jer to što mi jesmo, spašeni grešnici, Božja deca, je u potpunosti zasluga našeg trojedinog Gospoda. I Danilo, upravo svestan te činjenice da višnji vlada, Danilo veoma smelo govori caru, objašnjava caru njegov san. I to je ono što mi koji propovedamo evanđelje zaista trebamo ovdje da se ugledamo na Danila, ili još bolje da se ugledamo na Gospoda Isusa Hrista, da se ugledamo na Jovana Krstitelja. Svi Boži, svi divni propovednici i najveći propovednik nad svima, Gospod Isus Hrist, su propovedali jako smelo i jako direktno i jako hrabro, bez ikakvog uvijanja i bez ikakvog ulepšavanja. Neko je rekao, nađite jednog starozavetnog proroka koji je služio da bi se ljudi, koji je govorio da bi se ljudi lepo osjećali. Nađite jednog proroka koji je govorio da bi se ljudi lepo osjećali. Nijedno. Evanđelje, ako vređa, treba da umre. Neko je rekao, ljudi su dugo vređali Gospoda svojim životom, svojim rečima, svojim ponašanjem. Kada govorimo o evanđelju, recimo ga direktno kako ono jeste, ako se ko vređa, neka se vređa, ali evanđelje kažemo. Mnogi propovednici su u svojim crkvama ugradili klima uređaje i ventilatore paklu, kad govore o paklu. Paklo je za sve air conditioner. Da ne bude tako vreo, da ne bude tako neprijatan, da ne bude tako vruće u paklu, da se ljudi ne bi neprijatno osjećali i da ne bismo ispadali, znate, nepopularni. A opet, nekada smo slušali o uskom putu za nebo koji ima malo ljudi. Isti ti propovednici koji ugrađuju klima uređaje u paklu, e takvi asfaltiraju autoputeve sa 6 traka u nebo. Sve može, samo ti kaži, Isuse uđi u moje srce i radiš kako god hoćeš, ponašaj se kako god hoćeš, živi kako god hoćeš i na kraju te čeka neca. Jeftina platina. Pakao je i dalje podjednako vreo i put za nebo i dalje podjednako uzak. Ništa se nije promenilo. Promenilo se samo to što su mnogi izgubili hrabrost. Da kažu Božju reč, da kažu evanđelje onako kako jeste. I mi, braći i sestre, prvo svedočimo evanđelje, govorimo ljudima o evanđelju. Koristimo svaku priliku svim narodima, plemenima, jezicima. Govorimo evanđelje. Ljudima, ako zaista volimo ljude oko nas, u našoj porodici, kod Šiluku, u našem gradu, govorimo im evanđelje. I nemamo to evanđelje da ublažavamo, da bi se bilo kome svidjelo. Govorimo onako kako jesu. Ukratko, Danilo ponavlja ceo ovaj san koji mu je da u Podonozu rekao, i objašnjava mu da je sam njemu, objašnjava mu da će postati kao životinja, ali da će ipak ostati koren, to jest imat će čemu da se vrati, i govorimo čak i da će se vratiti, znači neće ostati tako kao životinja, nego će se vratiti kada, 26. stih kaže, kada poznaš da nebesa vlade. I Danilo daje najbolji mogući savjet koji je mogao da da ovome caru. Danilo ne odustaje od ovog bezbožnika i kaže mu, zato care, da je ugodan moj savjet, oprosti se greha svojih pravdom i bezakonja svojih milošću prema nevoljnima, e da bi ti se produžio mir.
najbolji mogući savjet koji dan danas možemo da znamo svakom čoveku. Oprosti se od grehova svojih. Traži oproštenje od Gospoda. Pokaj se! Pokaj se za svoje grehe. Šta je pokajanje? Da li imamo ruka to rekao? Pravo pokajanje jeste da se odvratiš od toga i da kreneš da činiš dobro. Znači, pokajanje je kada mi idemo ovim putem u pakao, da nas Gospod zaustavi na tom putu i okrene potpuno u drugom smjeru, da krenemo da idemo, da služimo, da radimo za njega. Ali mi ne možemo sami sebe da promenimo, da radimo dobro. Mi ne možemo da budemo hrabri kao Danilo ako se sad mi odlučimo dovoljno čvrsto. Mi ne možemo da budemo beskompromisni i sveti kao Sedrak, Misak i Abdenago. Mi ništa od ovoga ne možemo ako nas Hristova krv ne opere od svakoga greha i ako nas Duh Sveti nanovo ne rodi. Dok ne dobijemo Hristovu prirodu u nama, Hristovu svetost u nama, mi svojom slobodnom voljom možemo samo da biramo da činimo zlo pred Bogom. I sada, ako smo u Hristu, mi opet zavisimo od bliskog odnosa sa Svetim Duhom i svo dobro koje se dešava u našem životu zapravo je rod, čiji? Rod Duha Svetoga. Mi nemamo snagu. Mi ne možemo sad sebe da ubedimo. Bog je taj koji deluje kroz nas. Umjesto bezakonja pravda, umjesto tiranije milost prema nevoljima, Nabukodonozor ima posljednju šansu da se pokaje. Jer nijedan čovjek nikada neće imati mir u svome životu i zadovoljstvo u svome životu dok ne prizna da Bog višnji vlada, a ne mi. I htio bih da zaključimo našu poruku sa nekoliko stvari. Prvo, hoću da primijetimo iz ovog teksta kako naš dobri Bog, naš Gospod, šalje upozorenje pre suda. Gospod uvek šalje upozorenje pre suda. Da li prepoznajemo određena upozorenja možda u našim životima? Da li smo prepoznali određena upozorenja da smo počeli da skrećemo u pravcu odakle se možda nećemo vratiti? Bog je toliko dobar da nas On ne osuđuje na licu mesta odmah kada krenemo da vrdamo, odmah kada sagrešimo, nego nas uvek prvo upozorava. Zašto su slati proroci Božji narod? Božji narod krene da skreće, Gospod ne ode odmah da ih kazni, nego im pošalje proroka da ih poziva na pokajanje i izmirenje sa Bogom. Kako Gospod nam i nama danas, On ne ponaša se sa mnom, sa nama po kratkom postupku. On uvek prvo šalje upozorenje. Drugo, važno pitanje za sve nas. Da li u našoj crkvi, ali pre svega u našim životima, je najbitnije da višnji vlada ili je ipak bitno da ja uzmem deo vladavine? Božja slava ili ipak malo i moja slava? U našim srcima nema mjesta podeljene vlade. Ili vlada Bog, ili vladaš ti i Sotona. Ili je gospodar Višnji, gospodar Hristos, ili sam gospodar ja. I to se lako otkrije po našim rečima, po našem stavu, po našem ponašanju. To je veliko pitanje koje trebamo i mi u našoj denominaciji, mi baptisti, sebi da postavimo. Je li najbitnija naša tradicija, ljubav, ovako se kod nas od uvek radilo? Ili je bitnije da Bog vlada? Nekada dođemo do nekog trenutka, ja sam više puta bio u situaciji, kažem, ali vidiš, sve to pismo kaže, dobro, ali kod nas se radi ovako od uvek. Ko tu vlada? Baptisti ili Gospod? Nema blagoslova, Gospodine. Nema boljitka. Nema napred. Dok ne priznamo pred Gospodom
svoje grehe, ne pokajemo se pred Gospodom i ne kažemo: Gospode, evo, ti si nam dao Sveto pismo, ti si nam dao kompletnu tvoju volju za naš život, za našu crkvu, evo, ti vladaj. Ti kaži kako treba. Bog vični i dalje vlada. Koliko god da Sotona izgleda strašno, koliko god da ovaj svet izgleda naoruženo i da prosto nam se čini kako crkva, ne znamo kako će preživjeti, da li će preživjeti, ovaj svet ne može da ode dalje nego dok je Gospod povuče granicu. Bog vični i dalje vlada. Koliko god da nam se nekad čini kako smo mi glavni, kako mi držimo sve u svojim rukama i mi kontrolišemo svoje živote, na kraju Bog je taj koji samo ima mnogo strpljenja sa nama. Nabukodonozor je dobio upozorenje, dobio je period da se izmiri sa Bogom, ali je to vreme milosti, umjesto da iskoristi da se pokaje, zloupotrebljeno. Vreme milosti je zloupotrebljeno. I zato što Višnji vlada, zato što Bog vlada, zbog toga je oholog cara dočekao sud i zbog toga je taj oholi car, koji je bio tako mudar, tako pametan, završio na nivou jednog goveđeta. Pasao je travu i mučao polivati. Tako je završio na ukoronu. Ali hvala Gospodu Bogu, je milosti, Bog je pun strpljenja i Gospod je i to učinio, i to preduzeo, ne bi ga konačno obratio i spasio. I nekom drugom prilikom, ako Bog da, možda vas posjetim da vam popovedam o Nabukodonozorovom obraćenju. Ako ne može se strpiti do tada, neka nađe na YouTube-u obraćenje Bog obraća cara Nabukodonozora. I to je nevjerovatno kako je Gospod svoje sili to učinio i kako Nabukodonozor onda svedoči. Cela ova četvrta glava je zapravo njegovo svedočanstvo. Svedoči šta je on bio, kakav je bio i kako ga je Bog dotakao i promenio u životu. I zaista možemo da kažemo, i kada sad pogledamo obraćenje svakog od nas, samo da sva slava pripada Gospodu i da zaista Bog vlada. I Bog vlada i danas, braćo i sestre. Neka je sva slava, čast i hvala našem dragom Gospodu i Spasitelju, Isusu Hristu. Amen.